Radio Televizijos studija. Ir Radio Servis. Radio Beograd 2. Vest. Vest. Ljubavnice je zapravo zakazano srce na kojeg je pobrao se razmišlja ponuda Amerikovog smrtaža preuzimno većinskog udara u 16. U toj sebi je mi račun Vukšića u 16. održao konferenciju za odmora. Sa vladu se dobitom za tobu časem postavio se se mi je ponuda koji se kontrol smrt. Gracias.